Pozdrav svima ljudi, ovo je još jedan video na mom kanalu, a danas kao što ste vidjeli po naslovu klipa, došao sam do 10.000 ovih start pointa i uskoro ću da upgradeam Shelly na power 9, da dobijem star power ovaj Band-Aid. Dobro, i nebitno, kao što ste vidjeli po naslovu klipa, kupit ću Light Match Ball. Samo da screenshotom. Otkad nisam vidio ovako da se vrati. Od pre... puno. Dobro, samo da... Sad ću jednog druga da pozovem da igramo, da mu kažem da sam kupio ovaj skin. I da, subscribe-ujte se. Dobro, ovaj GX Ninja je baš lošo da odigrao, tako da je gol. Dobro. Ovo je GX Lelo. I da, ovo je Lelo. Ne. Ovo je Rimoro. Dobro, da. Dobro, ovo sam nešto glupo napisao, dobro. Inače, da, svi uđite u ovaj klub. Svi uđite u ovaj klub. Inače, da, srpski je, ali dobro. Evo, sad ćemo da odigramo jedan duo. Nekako... Pošto je skin previše velik, čini mi se kao da je malo... Kao da je malo... ...stvori, ali ne znam. Zašto bi postao 10.000 pointa, ako bi samo... Dobro, sad je ona bibi baš do... Evo, opet mene. Baš je gleda. Dobro, sad smo gotovi. Dobro, treći smo, nema veze. Sljede kao ja kad dobijem 3 izmetana. Ovaj video je inače napravljen i da se smijete, a i da se glupiram, a i da kupim skin. Tako da, baš klimatički zabavno. Zašto ovo pričam? Dobro. Sada ću ovo klimatički raditi i bit će klimatički odlično. Dobro, idem sad kod ovog. Ne, ne idem. Dobro, ovaj bol me zeznuo pošteno. Nije me pošteno, zato što bilo bi loše kad bi bilo nepošteno i... Čupat ću, bolje tako. Ovo je baš klimatički. Od sad ću u svakom klipu da kažem klimatički. Klimatički.
Dobro, sad se kempamo kao kempare, zato što smo kempare. Mi smo kempare. Dobro, odlično izgleda ovaj, ovo kad pukne, tako da da, lepo. Može da se kaže da je klimatično. Ali ne može da se kaže da je klimatično. Dobro. Mislim da bolje neće neće. Dobro, dobro ovo izbjegao, iskreno, nemoj da me zabavite. Mislim, ja sam family friendly, nemojte da me zezate. Ovo je prva psarka na mom kanalu. Je, boj. Dobro. Ono, u klipu je, dobro. Čekajte samo da napišem u klubu. U klubu. Dobro. Da, kao što vidite imam 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12 bravora na te uskoro pisali. Dobro. Zeleni dealer. Pa baš lep. Mislim da ima verovatno lep. Dobro. Sad imam sve ono samo loše, bravo. Dobro. Stavit ću Do Not Disturb. 47 minuta nova mapa za showdown. Inače, ako niste znali, kad sam ja tek krenuo da igram Brawl Stars, ovo je prva mapa koja je bijela. Mislim... kako sam ovo rekao, ovo je prva mapa koja je bijela. Ne, nije da sam... kad sam ja krenuo da igram, bila je ova mapa za sve dalje. I ne znam, ova mapa nije ova. Ova je druga, ne znam kako se Kako je dobro? Kako je voda? Dobro. Mlaka. Mlaka. Zašto ja pričam ovom dvijetu? Možda se ovo sam dvije. Dobro, sad dobro. Dobro, ovo Jesse. Tačno se vidi da sam ja to ne. E, lepo da znači. Jesse, to je sad to ne sad već. Kaže koju sauta ima sa 10, ali to je za sekundu. Evo. To je. Čup. Inače... Inače, što sam stavio? Uvijek mi. Ali, ovo je... Ne bi. Čup. Čup. Dobro, evo sam. Evo... Dobro, imam 43 dana kanali, doslovno to imam 6 praca. Zašto pa ne možem praca? Ovo je najbolje. Uskoro došlo na 10.000. Lol. Doslovno kupio sam 10.000 za 6 mjeseci koliko već igram. Ну, не знаю, что
inače sad ću ga zovem trendove od reda kraja. Sada ću ga zovem neke brate i da se hvalim to što ima na ovoj skin. Bravo, samo to znam. Uštava da bih 300 reda. Dobro, ako vam se svidio video, i ga lajkujte i podržite ga kako god to. Ostavite na doslovno pola ovog videa sam pričao i strošio sam. Strošio sam svu memoriju i sad sam se začutio pomoći. Ajde zdravo, samo lajkujte i komentarite. I lajkujte.